Počeli smo sa pripremama za organizovanje vašara koji će se održati 15. maja, odnosno već 14. maja će se kapija otvoriti u dva sata, tako da se ubrzno radi na sređivanju tog prostora. Krenuli smo sa detaljnim čišćenjem, odnosno košenjem i čišćenjem vašara i svakako da će se održati detaljna dezinfekcija vašara. Malo ćemo drugačije organizovati rad. Nećemo otvoriti sve kapije da bi mogli da ispratimo sve mere koje su predviđene za suzbijanje koronavirusa, tako da ćemo otvoriti samo dve kapije. Svakako na tim kapijama ćemo posjetiti naše ljude koji će usmeravati prodavce kako da postave svoje teske. Odnosno, svakako pri ulasku u vašar, svi prodavci će morati da imaju sredstva za obezbeđenje, znači maske, rukavice i svakako na svojim teskama da imaju sredstva za dezinfekciju. Tezge ćemo rasporediti tako da bude razmak između tezgi, da se zadovolje one mere koje su neophodne za suzbijanje koronavirusa i svakako da ćemo pri ulasku u vašar staviti barijere za dezinfekciju ulaza. Molimo sve naše prodavce, korisnike naših prodajnih prostora da poštuju naše preporuke i mere, da prihvate naše sugestije, da tezge ne stave na svoja mesta gdje inače stavljaju, već da ih postavljaju u skladu sa našim uputstvima. Da bih mogli da zadovoljimo formu, mislim da bi zadovoljimo formu da razmak između tezgi bude onakav kakav treba. Isto tako molimo sve prodavce, kupce, da se pridržavaju mjera zaštite, da pri ulasku u vašar imaju rukavice i maske i da pri kupovini vode računa o neophodnom rastojanju od najmanje 2 metra kako je predviđeno propisanim merama. Zvali su nas svakako da su svi prodavci kontaktirali i zvali su nas da vidi da će vašar funkcionisati. Svakako pri tom pozivu mi smo rekli što treba sve da obezbede i mislim da ćemo biti zadovoljni i mi i oni i da ćemo taj vašar sprovesti onako kako treba da bude.